Dobro jutro, braćo i sestre, i dobrodošli. Drago mi je da smo ovoga jutra zajedno. Sinoć smo bili zajedno i vidim sada i nova lica, ali evo nekako danas ćemo i provesti dan i uz ručak pa ćemo se družiti i nadamo se da ćemo se i lepo i bolje upoznati. Drago mi je na ovoj pesni, ja se zahvaljujem deci. Drago mi je što moja supruga sada gleda. Inače, mi smo oduševljeni onom pesmom Child Prayer. Mi smo toliko puta to slušali, pa smo da skinuli note, pa smo želeli u nišu to da se peva. I drago mi je ova supruga što je sada ovo nije slučajno da čuje još jednu ovako lepu pesmu naše dečice. Dobro, ja sam razmišljao za ovo misijonsko razmišljanje šta da podelim sa vama. Odlučio sam se za ovu temu koja mene oduševljava. Evo, kao što kaže ovde naslov, snaga slabosti. Vi znate da je ovaj naslov sadržan u onom stihu apostola Pavla kada on kaže kada sam slab, onda sam silan. Znate za taj stih apostola Pavla. Na prvi pogled kad posmatrate ovu rečenicu apostola Pavla, ona je kontradiktorna. To je kao kada biste rekli kada sam srećan, onda sam tužan. Ili kada sam gladan, onda sam sit. Pomalo kontradiktorno. Ali Pavle ima poentu i to je biblijska poenta. Ajde nešto da vam ispričam malo bolje da uđemo u ovaj tekst. Priča govori jednom desetogodišnjem dečaku. Dečak je doživao saobraćajnu nesreću i kaže u toj saobraćajnoj nesreći ostao je bez leve ruke. I sad kako je vreme prolazilo, ovaj dečak je izrazio želju da se bavi džudom, da bude džudista. I onda su mu drugi savjetovali, nema smisla ti da se baviš džudom, ipak nemaš levu ruku. Ali on je toliko bio uporan i želeo je da se bavi džudom i otišao je kod jednog učitelja, jednog Japanca, i on je prihvatio da ga trenira. Meseci su prolazili, ali ovaj dečak je trenirao samo jedan zahvat. I onda on kod učitelja, kod trenera kaže, pa zar ću ja trenirati samo jedan zahvat? Kaže, to je za tebe dovoljno, samo ćeš to trenirati. I meseci prolaze i on samo jedan zahvat trenira. I dolazi turnir. I kaže njemu učitelj, kaže, ti ćeš biti na tom turniru. Ali šta će on na tom turniru? Ali došao je on na turnir i kaže da je prvog protivnika pobedio. Drugi protivnik je bio malo jači, ali njega je pobedio. I dolazi do finala. Ali svi su smatrali šta će on sad u finalu. Ali pazite, u finalu je bio protivnik, kaže, već malo i stariji i malo jači. Bilo je malo i nervozan, svi su smatrali da učitelj treba da preda to. Ali došlo je do meča i on pobeđuje i tog u finalu. Osvaja taj turnir. I kaže, kad su se vraćali kući, kad su sedeli u automobilu i kada su se vraćali, onda je ovaj dečak pitao učitelja kako je to moguće da sam pobedio na ovom turniru samo sa jednim zahvatom. I onda mu je trener rekao, vidi, ti si sve ove mesece vežbao najteži zahvat u džudovu. To je jedna stvar. Druga stvar, jedina poznata do sada odbrana od tog zahvata je uhvatiti protivnika za levu ruku. Osjećate poentu sada ove priče. U stvari vidite, njegova slabost postaje u stvari njegova snaga. I kada govorimo s aspekta Biblije, kada govorimo o snazi slabosti, pazite, ovo nije fizika. Ovo je nemoguće po zakonima fizike. Ali biblijski gledano, slabost može postati velika snaga. Ja bih želio, ajde malo da govorimo o toj temi. I kad uđete u tekst apostola Pavla koji je izrekao taj tekst, kaže on ovde, 2. Korinćanima 12, kaže da se ne bih poneo za premnoga otkrivenja, dade mi se žalac u meso, anđeo Sotonin da me ćuša, da se ne ponosi. I kaže Pavle da je bio ne samo doktor teologije, nego imao je velika otkrivenja. I postojala je mogućnost da se ponesi. I kaže Pavle da je dobio neki žalac. Pazite, mi ne znamo konkretno šta je taj žalac. Ako čitate komentator, uglavnom će reći da je to neka bolest. Sasvim moguće bolest očiju. Vi znate, apostol Pavle nije dobro video. I onda nije pisao poslanice, nego je pisao drugi. Pazite, mi danas, iako ne vidimo, ali možemo da pišemo. On toliko nije video da nije mogo ni da piše. Ja mogu zamisliti njegove molitve. Pa Bože, daj mi da vidim. Pa ja ću se bolje kretati, bit ću bolji misionar. Pa više ću poslanica napisati. Bog kaže ne. Pazite, on tri puta moli Boga. I svaki put Bog kaže, neću ti to učiniti. Zašto? I onda Pavle ovde shvata nešto. E, ovo je bilo radikalno. I reče mu Bog, dosta ti je moja blagodat, jer se moja sila u slabosti pokazuje sasvim.
I sad sam apostol Pavle neće da se ukloni taj žalac, hoće da ostane žalac. I on kaže, o, onda ću se hvaliti svojim slabostima da se useli u mene sila Hristova. E, ovo je biblijska nauka. Ovo je biblijska nauka. Kada sam slab, onda sila Božja može da me ispuni. Ako je puna čaša, jel može da se dolije nešto? Pa ne može. To je snaga slabosti. Ili ovdje kaže Bog, isto Pavle, nego što je ludo pred svetom, ono izabra Bog da posrami premudre, i ono što je slabo pred svetom, ono izabra Bog da posrami jako. I ovo je tako evidentno kod prvih hrišćana, koji su bili vrlo jednostavni ljudi. A onda su zapljusnuli ceo rimski svet. Samo zato što su bili slabi, što je Božja snaga bila u njima. I sad ja bih želao, evo posebno da se osvrnemo, kako je počela adventistička crkva? Znam da dosta znate o tome i možda će ovo biti nešto što već znate. Ako se vratite unazad, neko će reći da smo počeli 1860. godine kada smo dobili naziv. Ja mislim da smo počeli ranije. Evo vam jedan događaj. 1848. godina. Kaže da su naši pioniri sedeli za stolom i diskutovali su. Bog je otkrio velike istine našoj crkvi. O svetinji, o suboti i tako dalje. I onda su oni sedeli za stolom i diskutovali su kako da to podele sa svetom. I dok su sedeli i diskutovali, ustaje Ellen White i dobila je jednu od svojih 2000 vizija. Znate ono kad nije disala. Ja ne znam kako nije disala, ali ja verujem da nije disala. I dobila je viziju. Posle vizije ona je rekla ovako, šta je Bog poručio? Kaže, morate štampati male papire i slati ljudima. To je 1848. godina. Rekla je Jamesu Whiteu, i James White je napisao, to je ovaj prvi papir, sadašnja istina, juli 1849. godine, 9 mjeseci posle onoga, napisao je taj mali papir. Ali pazite, nemaju ništa novca. Kaže Bog njima ovako, kaže, idite u štampariju i recite štamparu da ćete platiti kasnije. Da možete zamisliti danas da odete u neku štampariju da štampate religiozni časopis ili šta i kažete platit ćete kasnije. Ali Bog kaže idite. I oni odlaze u štampariju i štampali su taj prvi. I pristoje štampar da plate kasnije. Pazite, tako smo počeli. I onda su, kaže, slali te papire ljudima i novac je počeo da stiže. Ona je dao dolar, drugi je dao dolar i tako smo pokrili se. A onda kaže ovako, još jedan citat od Ellen White, kaže, delo će u početku biti malo, ali će narasti i uskoro postati snažan zrak svetlosti koji će se raširiti po čitavom svetu. Biće malo, parče papira, ali kaže, raširit će se kao zrak svetlosti po celom svetu. Osjećate snaga slabosti. Kad uzmete danas statistike, imamo 65 izdavačkih kuća. Na 311 jezika, 445 časopisa imamo, literarnih evanđelista ili kolportera, 43.148. A ja kad se vratim, kako je moguće, počeli smo sa parčetom papira, kako nas je Bog blagoslovio? Evo vam neka izdanja danas, što se tiče naših izdavačkih kuća, evo ovdje u Brazilu, Maryland, Idaho. Znate šta je ovo četvrto? Da li neko zna? Preporod. Da, odlično, ja sam ovdje, evo kasnije, preporod. Pazite, u Beogradu smo dugo godina u podrumu smo štampali knjige. Onda nas je Bog blagoslovio da smo dobili neki poklon ovako nešto u Novoj Pazovi. Kako nas je Bog vodio? Ne znam da li ste čitali u Brazilu. Kaže da su jedne subote vernici izašli i podelili 24 miliona velikih borbi. Pazite, u jednom danu 24 miliona velikih borbi smo podelili. A počeli smo sa jednim parčetom papira. Kako je to silno? To je biblijska. To se ne uči u školi. To samo Bog može učiniti. Snaga slabosti. 43.148 literarnih evanđelista. Da li znate ko je ovaj čovjek? Ste čitali o njemu? George King. Ajde malo da se vratimo, to su ponovo pioniri adventizma. George King je došao kod Jamesa Whitea sa velikom željom da bude propovednik.
I probao jedno vreme kod Jamesa White, ali James White nije u njemu video propovednika. I onda je ga poslao kod starešine te crkve na farmu sa pismom, kaže, evo, ovaj mladić je kod mene već dve nedelje, stalno govori da hoće da bude propovednik, ali kaže, ja u njemu ne vidim propovednika. Ima govornu manu, kaže, neobrazovan je, još je malo i neugledan, ne znam šta da radim sa njima. Kaže, vidim da je vredan i iskren. Evo, tebi ga šaljem na farmu, pa ti vidi šta ćeš sa njim. I George King dolazi na farmu kod starešine i posebno supruga tog starešine se zauzela da mu pomogne da napiše svoju propoved. I ovako mu je rekao starešina, evo sad će u subotu biti bogosluženje, ti ćeš propovedati. Ako vernici budu zadovoljni, primit ćemo tu propovedničku službu. I kaže, George King je toliko se trudio, ova žena mu je pomagala da on zapiše ovaj biblijske stihove. Znate da je vežbao svoju propoved? U štali pred životinjama. Kaže, to je bila njegova prva publika. Dolazi subota, George King staje pred vernike, počeo da propovede i kaže, otprilike do pola je stigo, i dalje nije mogao. Prekinuo i kaže, sišao je. I onda ga je supruga starešine zagrlila i rekla mu, ako ne možeš da propovedaš pred mnogima, zašto ne uzmeš Bibliju i ideš od farme do farme i govoriš ljudima pored njihovog ognjišta jedan na jedan? I Georgeu Kingu se dopala ta ideja. I kaže se da mu je James White dao dve torbe punih traktata i uzeo je Bibliju i krenuo je. Kaže da su svi mislili da ga možda više nikada neće ni videti. Došla je sledeća subota i ova supruga starešine se uplašila da li će ga videti u crkvi, ali kaže, George King je sedao u prvom redu, toliko je bio oduševljen, kaže da je jedva uspeo da izrazi rečima svoje oduševljenje šta ga zadesilo te sedmice. Sve traktate je prodao. James White mu je pozajmio $2, vratio mu je $2 i kaže, ostalo mu je 65 centi. Tako smo počeli literarni evangelizam sa Georgeom Kingom. Sad osjećate ponovo snagu slabosti. Kasnije George King dolazi na zasedanje generalne konferencije sa revolucionarnom idejom. Kaže, zašto ne bismo štampali u jednoj knjizi Danila i otkrivenje, evo ga ovde, od Urije Smitha, i kaže da krenemo sa tom knjigom u svetu. Braća su bila skeptična. Da li će prodati tu knjigu, kako će ići? I George King daje garanciju da će on prodati 5000 knjiga. I zbog njegovih reči oni su štampali te knjige i on je uspeo, prodao je i tako je krenuo literarni evangelizam. Sam George King kasnije postaje trener drugih. Znači on je bio onaj koji obučavao druge kolportere koji su krenuli. Znači ja kad razmišljam o tome, ja samo mogu videti Božje čudo. I samo mogu videti to ispunjenje koje Pavle kaže, kada sam slab, onda sam silan i to je snaga slabosti. I ovde Ellen White kaže, to je još jedan citat, kaže, više od 1000 će se uskoro obraćati u jednom danu. Najveći broj njih će steći svoja prva ubeđenja čitajući naše spise. Ja imam podatak kada je ona ova rekla da je crkva brojala 1000 vernika. Ali pazite kako ona kaže, više od 1000 će se uskoro obraćati u jednom danu. Kad uzmete danas statistike adventističke crkve, svake subote krsti se 21.000 novih vernika. Ja vidite ispunjenje? Bilo je nemoguće za ono vreme ovako nešto reći. Zrak svetlosti po čitavom svetu, toliko knjiga ćemo podeliti, 24 miliona u jednoj suboti, 1000 će se krstiti u jednom danu, ali vidimo ispunjenje. Kako je Bog silno vodio adventističku? I to je snaga slabosti. I ponovo se vraćamo na onaj uvodni stih. Ovo nisu zakoni fizike, ovo je Božje čudo. I kad razmišljate o vama danas, nas je ovde malo, a Toronto je velik, Kanada još veća. Šta mi možemo da uradimo? Evo jedna mala grupica nas, a toliko je ovaj sekularni svet. Ali znate, ja se ne plašim samo zbog ovoga. Inače bi imao strah velik. Mi kod nas na našim prostorima imamo jedan projekat i sedeli smo i strahovali smo. Ajde malo da vam ispričam o tome. Novobeogradska crkva nikada nije imala svoju crkvu. Oni su prvo bili u jednom bioskopu i tu se mnoštvo krstili, onda nisu imali svoju crkvu, pa su prešli u Zemunsku crkvu. I onda kada Zemun završi svoje bogosluženje, onda oni imaju svoje bogosluženje. To je tek u 12 sati, u podne. Ali nemaju svoju crkvu. I onda smo seli, imaju dosta prijatelja, sada imali su neke projekte, i onda smo odlučili, hajde da vidimo da imate svoju crkvu. Ali pazite, Novi Beograd,
nema prostora za gradnju. To su samo zgrade i samo poslovni prostori. Izuzetno skupo. I onda sedimo i kako ćemo. Ali ja verujem, imam veru samo zbog ovoga. I verujem da Bog tu našu slabost i nemogućnost može iskoristiti da dobijemo snagu i da dobiju jedan prostor i da ti prijatelji mogu biti u tom prostoru i da se osnuje jedna crkva. Eto, u nekoj budućnosti i vi sami možete biti snaga u toj slabosti. Ja sam razgovarao i sa Goranom, ja znam da imate neke potrebe i sad i neke projekte, ali u nekoj budućnosti, eto i Goran će vam spomenuti, vidjet ćemo kada nađemo, imamo neke prostore, neke varijante, ali kad nađemo nešto konkretno i onda da uđemo u to i da se Bog proslavi i na prostoru Novog Beograda, velik prostor, poslovni prostor, zgrade, 200.000 stanovnika i da budemo tamo u centru. I neka nas Bog blagoslovi. Amin. Hvala na ovom ohrabrenju i slava Bogu na svemu što On čini u našim životima i za nas kao crkvu. Našu subotnju školu završit ćemo sa pjesmom i molitvom. Nađimo svi pjesmu broj 214 i pjevajmo sa svim srcem. U miru gospodnjem kroz oluje sve.